Jeste prvi put ovdje? Jel jeste? Dobro, neko ko je prvi put zna, iskosnica je ovdje, voda je sa vaše desne strane, sve informacije dobit ćete ako izađete gore i ti. Dobar dan. Dobar dan, pomaže Bog. Jeste se umorili? Bog mi pomogao. I vama. Boga mi je vrućina. Jel krenula već? Nije strašno. Ne se pale te sveće, ne se stavlja. Pale se sveće. Samo. Sada kad izađem. Tako je. Ovo je iskosnica, jeste bile nekad ovdje? Bili smo nešto... Kad ste bili? Niste bili skoro? Ima 5 godina. Evo nije. Pre korone. Da, nije. Malo se bili. Ne, unutra se ne pali. Sreći se samo šalje ovdje napoj. To je za zdravlje gore. Pa, zašto bi da? Hoćete da palite. Palite.
Agora,